selo Rečica, udaljen od Kladova 8 km, najmanje je selo u opštini. Istočna Srbija, poznata po svom prirodnom bogatstvu i lepotama, krije ovo selo koje je ime dobilo po desnoj pritoci Dunava, podvrškoj reci Rečici. Kao i većina manjih sela u Srbiji, i ovo je skoro napušteno. Naš domaćin Milisav Mile Janković jedan je od retkih domaćina koji je ostao u selu da se bavi pčelarstvom i od skoro kozarstvom. Nekad u ovom selu bilo je možda i preko 100 domaćinstva, 100 ljudi, ali uvek je bilo oko 30-35 domaćinstva, ali bilo je, kuće su bile pune, tako da bilo je po 5-6 ljudi, 7 ljudi u kući, u domaćinstvu, tako da, ali međutim, kad je počela, pošli ljudi za inostranstvo, onda sve manje i manje ljudi ostalo i ostalo još 20 ljudi u selu, tako da, par domaćinstava, tako da, koje su, ako bude je nastavilo tako, i ovo ljudi će se smanje, tako da, napustit će sela, tako da, jer nema put, pogotovo naše selo nema put, nema kanalizaciju, nema ništa, tako da, i uglavnom mladi ljudi hoće da pobegnu, da idu u grad, da im je bolje. Milisav je pčelarstvom počeo da se bavi pre nekih 10 godina i sve je počelo iz hobija, kako kaže. Malo po malo i stigao sam na 100 društava, tako da, ali međutim, proletos desilo se neko trovanje i više od pola mi je otišlo, tako da, nema mnogo fajde, jer trovanje i loša godina, šećer je skup kad treba da se prihrane i veoma, veoma teško za pčelare kod nas. Tako. Uslovi za pčelarstvo su veoma, sve zavisi od godine, inače ili suša ili udari mraz i onda nema paše, tako da onda mora se kupi šećer da se tretiraju, tako da s time je, boga mi, za pčelare veoma teško. Tako da i ujedno počeli smo i sa, da se bavim i sa koze, sa kozarstvom, tako reći. Počeli smo prvo sa 3 koze, onda počeli smo da se, stigao sam na 12 komada, nije neka cifra velika, ali za svoje domaćinstvo je dovoljno. Znači imam kod mene 7-člana porodica, proizvodimo svoj sir, jariči, tako da za nas je koliko treba. A u svakom slučaju sve zavisi sad kakve uslove imam, inače da bi se proširao i dalje više, jer od toga može lepo da se živi, od koze, normalno i od pčelarstva. U ovom selu zbog neisplativosti, a i nedostatku mlade snage, gotovo se niko ne bavi poljoprivredom. Međutim, Miletova 7-člana porodica uz dobar optimizam i dalje opstaje. Stajem ujutru u 5 sati, vozim sina na posao, onda dok se vratim, spremam unuke, vozim njih u školu pa se vratim i onda počinjem da hranim stoku, pustim koze u polje i onda opet po unuke u školu i po sina i tako mi, tako reći, prolazi dan, ceo dan. Sa kozama, pravo da vam kažem, ono što nije teško. Ja recimo radim po ceo dan, recimo radim kući, onda pustim koze u polje, onda se odmaram s njim. One sede pored mene, ja pored njih i uživamo. Čist vazduh, priroda, mirno je, tiho, tako da zaista za odmor je s njima je super. Imam 4 alpine, 3 su obeležene, obeležene su i ove samske koze, tako da su one veoma dobre i za mleko i za sve su dobre. Porodica Jovanović ne bavi se ratarstvom, pa većinu hrane za koze kupuje. Međutim, kao i većina životinja, i koze često u prirodi umeju da se snađu same. Više puta može se desiti, recimo, pored njih sedim i ona ide u šumu, traže hranu i onda valjda se izgube. I onda ja ih tražim, ali toliko idu negde dalje pa ne mogu da ih nađem. I onda jedno mi se desilo, prespavale u šumu. I uplašio sam se da ne bi ostao bez njih, jer sve i svašta, ima šakali, šta sve nema u šumu, tako da, ali na svu sreću, ujutru su se vratile, sve zdrave i čitave, tako da, sve se završilo kako treba, tako da, to je to. Porodica Jovanović svoj med uglavnom prodaje poznanicima, jer im se ne isplati da prodaju na veliko. Toplo vreme ove jeseni nije pogodovalo pčelama, ali se Mile nada da će i ove godine biti dobar med.
Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.